7 dana već traje ovo mrcvarenje javnosti i tela nesrećne ubijene devojčice Danke. Nešto kriju. Čak ponekad imam i utisak da nije samo taktika u pitanju sa filozofijom nema tela, nema dela. Ali vidjet ćemo šta je. Posle ćemo da pričamo i da li je Biden lično, odnosno njegov sin, finansirao terorističke napade u Rusiji. Kreće Infodan. Rekla sam na početku da 7 dana već traje ovo mrcvarenje. Policija bukvalno okreće svaki kamen, pokušavajući da pronađe nesrećnu ubijenu devojčicu Danku. Nije čak ni devojčica, beba je, nepune 2 godine. Šta se dešava? Ovde je ipak nešto čudno. O tome pričam sa Blažom Markovićem, bivšim predsjednikom sindikata MUP-a. Bivšim, sadašnjim. Sadašnjim, izvinjam se, onda sam pogrešno... Sindikata policije i policijski starešina. Da. Kolege, molim vas da ispravite potpis. Moja greška, izvinjavam se. Zašto se izvinjam? Hvala vam što ste došli. Žarko Popović, dobar dan. Bivši šef OCEKA za krvne delikte. Hvala i vama. Da vas pitam za početak, da li je moguće da ova dvojica, uključujući njihove porodice, ne znaju možda stvarno gde je telo? Šta mislite? Ajde, možete vi prvo. Meni ovo sve pomalo postaje čudno, znate. Ogromni ljudski resursi su ovde upotrebljeni i kad kažem ljudski resursi, mislim da je ogroman broj ljudi uključen u fizičku pretragu terena, čak i onih najzabitijih mesta, klisure, kanjoni, kojekakve jame, rupe i tako dalje, bunari. Sve ono gde bi neko po logici stvari mogao da sakrije nečije telo. Sljedeća stvar je ono što sam pričao kod vas u prošli put u emisiji, da sa tim ljudima jako je teško ostvariti saradnju u smislu dobijanja određenih informacija. Evo i rođeni brat ovog jednog od izvršilaca je umro u zatvoru, nije ništa pokušao da kaže. Ne znam, donositi neke zaključke jako je teško u celoj ovoj priči. Ja još nisam, možda vi, Marija, imate bolje informacije, jer ste, što kažu, na takvom radnom mestu. Ja ne znam da li se ti tragovi krvi koji su pronađeni u gepeku ovog inkrimisanog automobila poklapaju sa DNK profilom ove male devojčice. Koliko ja znam, to je njena krv. Ustanovljeno je da je njena krv. Je ustanovljeno zvanično da je DNK profil. E, to je ipak ozbiljan osnov da se može obaviti suđenje i gde će ti ljudi dobiti ozbiljnu kaznu zatvora, čak i u slučaju da se ne pronađe telo ove male devojčice. Ali kad kažete da vam je čudno, šta vam je čudno? Osim toga da puno policije učestvuje i da još nisu našli. Marija, čudno mi je da potraga traje od dana kad je proglašen nestanak i da se detaljno vrši pretraga terena. Detaljno. Kad kažem detaljno, vidim da su uključeni, kažem, veliki ljudski resursi, ove mašine, koje kakve, dronovi, kučići i tako dalje i tako dalje. I da nijedan trag, ni najmanji trag nije pronađen. Ipak to nije toliko ogroman prostor, znate, pa da ne može da se nađe. Ili su oni imali dovoljno vremena da to stvarno na jedan način prikriju, sakriju i tako dalje i tako dalje. Mislite da unište telo? Da unište tragove. Eto, ne mogu da te teške reči, verujte da mi je jako teško da to izgovaram. Jer ja negde u podsvesti mislim da je to dete i dalje živo. U mojoj podsvesti. Mislim, razumete, dok se ne pronađe telo, ja nekako, valjda mi je lakše da tako razmišljam. Ne kažem da je to tačno. I ovo što ste mi rekli da se DNK profil pronađen u kolima poklapa sa njenim DNK profilom, verovatno koji je poređen sa krvnim srodnikom, ocem, majkom ili bratom. Jedino sa njima može da se radi ta komparacija. Iskreno se nadam da će se ovaj trud policije isplatiti u smislu da će pronaći Ja se nadam. Želim, ne znam kako da objasnim, ali ne znam, mora se doći do nekoga rezultata, a ukoliko se telo ne pronađe, bit će velikih komplikacija u toku sudskog... Tako je, u toku sudskog postupka će biti. Gospodine Markoviću, je li vama ovdje nešto čudno? Pa ja nemam šta da se nadovežem na kolegu Popovića koji je vrhunski stručnjak za ovakve stvari, ali ću vam reći jednu stvar. Sve je to čudno od samog početka. Ja sam na početku uvek govorio, policija uradila svoj deo posla, malo više išla je srcem, a ne razumom, tako da se neke stvari uglavnom poklapaju. Čak i DNK nije zvanično potvrđeno, tako sve je nekako nezvanično. Sigurno vlažen je. Mislim, ovo mene interesuje, nije zvanično, znači DNK. Ništa nije zvanično. Jedino što je zvanično ministar unutrašnjih poslova je zvanično rekao da su njih dvojica priznali to delo. Međutim, ono kad je trebalo da izađu pred sudske organe, odnosno istražnog sudije, jedan je branio se ćutanjem, jedan je priznao. Znači, to je sve sada misterija. Svi znamo da trebaju oni da potpišu svi zajedno i pred tužiocem i pred svima da je to potpisano. Tako da, saglasan sam sa Popovićem, mojim kolegom, da je sve pomalo sve sada tu čudno i tako dalje. Ono što... Vi ste imali ovdje sjajan jedan snimak koji sam ja pogledao u prošloj nekoj emisiji gdje ste vi baš dobro razradili kompletno taj mesto gdje se otprilike naša devojčica Danka kretala, tako da jasno se vidjelo neke stvari gdje meni je čudno i sve to, ali ostavit ćemo to opet i saglasan s Popovićem da će, i vidim da je danas i državni sekretar Brkić izjavio da neće prekidati uopšte potragu za telom i izgleda da je krunski dokaz telo da bi se nešto dalje dokazalo. Međutim, ako možemo sada da damo nešto u našoj sudskoj praksi i do sada u svemu ovome imali smo, po meni, možda klizi u član 334, lažno prijavljivanje krivičnog dela, što je moguće jedan od načina. Imamo Marinu Andrejić koja je priznala da je ubila sina, pa na kraju ispalo je da nije ubila, naplatila je više milionsku štetu i sad se u Strazburu nalazi za ljudska prava isto i čeka se i sada je tu. Tako da sve su uključene varijante, ali sada ne želimo da stvaramo misteriju, ali saglasan sam i neka ostane ovako sa Popovićem, jer ne bi želeo takvog stručnjaka da ja kažem da mi je nešto misterija i tako dalje. Ostaću pri reči da je čudno, ali čudno je sve. Jer sad kad bi uzeo, naravno ne ja, nego Popović da krene... To je ono što je u policiji nama najteže. Kada ovakvih ljudi, ja nemam razloga da njemu ja popularišem, njegova dela govore i tako dalje. Mnogi ljudi pored njega su penzionisani, otišli su prirodno u penziji, a da i niko ne pozove da dođu malo da pomognu. Ovakvi ljudi, stručnjaci, recimo, bi mnogo pomogli tim mladim ljudima na terenu. Ali eto, mi se evo ovako ovdje nalazimo i interpretiramo ovdje kako i šta sve, pokušavamo na sve načine da jednostavno smirimo. Ja sam ovdje i meni je sve bilo teško i ja i Popović smo roditelji i to je nama jako teško da uopšte pričamo o takvim stvarima, ali znate kako je, ljudi misle i u svakom slučaju vrlo je teško sada ubeđivati, a da mi sada toliko puno verujemo sada u neke stvari, u svakom slučaju, hajmo da ostanemo ovdje. I ja se pridružujem ovom mišljenju. Ali znate šta je meni neobično? Dok se telo ne pronađe. Sad do ovog tela bi se nadovezati, pa mislim da onaj što je umro... Brat ubijenog. On je vodio policiju na 20 lokaliteta. To sam htjela da vas... To je apsolutno za mene neverovatno. Ajde, ako su ova dvojica bili pijani, pa imaju alkoholnu zaboravnost, jer sasumnjalo se na njega da je on uzo telo i pomerio već odakle se trebalo prvo. I to je sada čudno da ih je vodio policiju tamo na 20. To je sve meni apsolutno čudno, ne znam iskreno. Jer policija nije išla i pretraživala terene na pamet, nego u skladu sa ovim što su oni rekli. To sam htjela da pitam. Čemu to zavlačenje policije? Mogli su jednostavno ili da se brane ćutanjem, je li ima neko normalno, logično objašnjenje zašto daju toliko različitih lokacija? Ne znam, ja sam rekao onaj prvi put kad smo pričali, meni je čudno u svemu tome vozeći auto 20 na sat i posle, po njihovoj izjavi, da su uradili to što su radili sa malom Dankom, ostavili je tamo, pa otišli. Onda narednog dana se taj drugi vratio i sklonio dete sa lica mesta. Razumete? Po njegovoj izjavi sa te deponije. I rekao sam isto tada da on to nije mogao sam da nikako da uradi. Ko su njegovi pomagači, odnosno prikrivači? Ja ne znam, ne mogu da pričam da njegov otac, majka, pokojni brat što je umro u zatvoru, kum sad neki se spominje i tako dalje. Ne znam, oni moraju, kad imate više osumnjičenih aktera u jednom kriminalnom događaju, to je praksa, barem kod mene pokazala, mnogo je lakše otvoriti te ljude u razgovor. Kad imate više aktera. Jer uvek neko je tu se javlja kao pomagač i on onda razmišlja i kaže pa vidi što bi ja trpeo, uzeo delo na sebe, mogu lepo sve da ispričam, imaću bolji status na sudu i da izađem, da ne dobijem doživotnu robiju, nego da izađem za par godina iz zatvora. Kako je moguće da nikog od njih nisu slomili? Marija, to je jako teško sad ja da objašnjavam kako kolege nisu uspele kroz razgovor, ali moje neko mišljenje, što bi rekla ove pevačice o kojima je ovaj kolega vaš dušno pričao, moje lično mišljenje, pleonazam onaj, da su oni imali kontakt pre hapšenja posredno ili neposredno sa braniocem nekim, koji im je rekao da uopšte ne spominju telo, niti bilo šta, jer će ukoliko se telo pronađe dobiti doživotnu robiju, a ukoliko budu ćutali i ako se telo ne pronađe, velika šansa da izađu za 15 godina, pa čak i manje, iz zatvora. To je jedna od opcija kojom su se oni možda rukovodili. Ne mogu da shvatim da su oni tek tako prihvatili na sebe delo i da lažu i da izmišljaju da su to uradili. Ne znam koji osnov... To je tek nelogično. Niti pripadaju kriminogenoj sredini, niti oni, ni njihova porodica. Oni su radnici, meštani tu koji se bave posle radnog vremena sa poljoprivredom. Znači nisu to neki ni kockari, ni šverceri, ne znam kako to da nazovem. Nemaju ni jedan vid asocijalnog nekog ponašanja. I oni da dete sa 20 na sat udare autom, i u sekundi da donesu odluku da ga zadave i da ga ostave na smetlištu. To meni, Marija, nekako... Ne poklapa se. Meni je nelogično. Nema prekršajnu prijavu. Nisam pročitao nigde u praksi, u nekoj literaturi, neko tako... Pa dobro, šta mislite da se desilo? Marija, ja sam dao 6 pravaca u kojima istraga treba da ide. 6 pravaca. Prvi pravac je znači bio od roditelja, drugi od obrade lica mesta, samog lica mesta, bliže i šire okoline lica mesta. I one sve ostale provere koje su išle, bazne stanice, saobraćaj na putevima, onaj period od momenta kad dete nestaje pa do momenta prijavljivanja da se sve provere, automobili koji su prošli tuda ili su krenuli prema granici i sve ono znači što podrazumeva prikupljanje određenih dokaza. I eto, operativna obrada lica mesta izbacila je njih dvojicu. Ja kažem, meni je tu dosta nelogičnih stvari, Marija. Nelogičnih jednostavno stvari. Evo, Blaža je, nema razloga da sumnjam u Blažinu ovu izjavu da mi zvanično nemamo to DNK poklapanje. Jer ni ja nisam nigde čuo na... Ja mislim da sam danas negde pročitala... Ne znam, Marija, ja nisam... Evo, pratim to redovno, te emisije gde se priča o ovoj Maleckoj i svako jutro kad ustanem prelistan sve ono na telefonu, novine, na televiziji, ovo Štidoni, Kajroni, dole. Nigde nisam primetio... Jednom inspektor uvek inspektor. Pa ne, pa ne, interesuje me ovaj slučaj. Zato da je ubije neki narkodiler, baš to me ne interesuje uopšte, ili tako nešto. Ne možeš ga, Marija, pronaći. Ali ovo jednostavno nisam čuo. Stalno to pratim da li ima DNK profil, da li je uređen, odnosno da li se poklapa sa onim tragovima krvi koji su navodno pronađeni u ovom automobilu. Mnogo je vremena, Marija, prošlo da nemamo DNK profil. Za onog Periša je urađen DNK profil. Koliko traje DNK analiza? Nekoliko dana? Može za 1-2 sata da se uradi, Marija. Za Periša su uradili za 3 sata, onog dečka što se utopio na ušću. Pa kako je onda moguće da sada nemamo? Ne znam, ja vam to pričam. Jeste on njih dvojice napravili gnusno delo, ali ajmo pretpostavka nevinosti niko ne spomeni. To je jedno. Reku sam ja, prezumcija mora da se ispoštuje. To se mora ispoštovati. Ali dobiješ drvlje i kamenje odmah po glavi. Moram se pripremiti. Imali smo sigurno da neko Popović podsjeti za ubistvo male Tijane, gdje je posle 15 dana, iako je sve sa čvrstim dokazima, pretpostavljam da je Popović išao i da ga hapsi i sve. Nisam ja to radio. To je u nadležnosti bilo Subotice. U svakom slučaju, u Sučinu su ga uhapsili. A u Sučinu je živeo. Tamo je uhapšen i odveden u Suboticu. Posle 15 dana on je tražio i našo najbolje advokata i promenio iskaz. Znači, ništa to nije sada, dešava se to. Ali hajmo sada ovde da se malo vratimo taj popularizam, što je negativni popularizam, što želimo. Evo, imamo prošle godine malo Koste, jel? Ubice onog što je posle svega pitao je policajce, kolege, kako je bilo na društvenim mrežama. Znači, to mu je jedino bilo pitanje. Da, da li sam popularan na društvenim mrežama. Drugi dan u Mladenovci i ona je isto pitao kako je to na društvenim mrežama. Znači, možda i ovde postoji, ja kažem otprilike, možda je moja pretpostavka, čudno je sve, meni je ovde pretpostavka klizi u 334 za lažno prijavljivanje. Ako nemamo sve... Znam koji motiv, Blažo, da ispričaš priču. Udario sam dete, pa se ispostavilo da su stvarno tu bili po GPS-u. Bili su na licu mesta. Sa 20 na sat. To je mogla povreda da bude. I onda je ubacuješ u kola i na takav brutalan način je lišavaš života. Koji je njegov motiv da lažno prijavi krivično delo? Evo, to... Ajde, evo o tome da pričamo. Ti si pogrešno... Da stavimo pretpostavku. Opet ti si ovde pogrešno interpretiran za tamo onaj narod, što si sve rekao, sećaš se da stoji. Nisam ja rekao, to je rekla kriminalistička nauka, a ne Pop. Dobro. U svakom slučaju... Pop čito. Pop čito. Da. Voleo bi da ovaj snimak da iskoristimo i polagu ispitu. Ja ću da kažem režiji... Ako možete da onaj snimak, vaš snimak što ste lice mesta i da prokomentarišemo zajedno taj snimak, kako je moguće da sve vidimo, jer se radi o devojčici nepuno i 2 godine i vidim da je bio strmo nešto, baš me sve mi nešto... 20 na sat, upravo ovo što sad... To je ministar Blažo na konferenciji rekao da je na osnovu GPRS-a su tvrdili da je u momentu kontakta automobila i deteta auto se kretalo brzinom 20 km na sat. Znači, to je ministar policije izjavio na konferenciji za štampu. Tako je, ali Informer je snimio sve kompletno dvorište i kretanje devojčice Danke. Evo sad ćemo da probamo da nađemo taj snimak, da pustimo opet. Baš bih voleo da vidim, vrlo interesantno i voleo bih da baš da vidim i da zajedno prvo Popović pa ja sam neke detalje vidio što je meni nemoguće, izvini Popović, što je meni nemoguće da ona preskoči od 2 godine ako znamo da ne može ni 50 koraka da prekoraka. 80 cm visina. Da, ona je nemoguće da, a vidjet ćemo... Strmina je spodna, jel? Tako je, strmo je jako i ne znam kako je to uspela. Ona jedno da je skočila. Opet mi ništa nije jasno. Sve čudno. Tako da jednostavno... Znate šta, mi nemamo klasičan uvid u predmet, Blaže. Mi dajemo metodološke pretpostavke u konkretnom slučaju. I jako je teško neki zaključak doneti. Ja da imam uvid u predmet, mnogo bi lakše bilo razgovarati ili da si na licu mesta pa porazgovarati sa nekim i tako dalje. To je onda mnogo lakše, Marija. Naravno, ali ja imam utisak da policija naravno i ne daje sve informacije do kojih je došla. Tako i treba. Ne treba da daje sve informacije, upravo da se ne bi konfuzija u javnosti pravila vezano za ovaj slučaj. Niti želimo mi da pravimo konfuziju. Mi samo želimo da tim snimkom, znači tim snimkom koji vi imate, ako budete imali, da prokomentarišemo. Meni je vrlo interesantno. Interesantno mi je i od mojeg kolege Popovića da čujem njegovo mišljenje i mene kao mene da vidim da li sam... Jer sam ja tu vidio meni dosta nekih stvari koji se ne poklapaju. Ja hoću da branim ovaj 334, iskreno da vam kažem. Meni je ovo strašno da nema DNK profil da nije urađen. Ili ne može da se uradi. Oni su trpali... Zato tražite. Evo prosto policijsko pitanje. Pitali su ih gde ste kupili... Ajde još jednom, gospodine Markoviću. Kaže Marković, ne može da se uradi DNK i da zato toliko traži telo. Pa nije sad nešto, vi ste sad meni izvukli iz konteksta. Pa vi ste rekli. Jednostavno, s time, jesam rekao sam... On je rekao da nije još urađen, a nije rekao da ne može da se uradi. Ne, to su dve različite stvari. Rekao sam Rekao sam da zato se neće ni prekidati sa potragom za telom, možda iz tih razloga. Blažo, ako se ne najaše DNK profil, to će biti ozbiljan onda problem. Ozbiljan sudski problem će biti. Da li je neko od njih u policiji pitao, jeli, gde ste vi nabavili varikinu i sonu kiselinu? Pa da ih odvedu u tu prodavnicu gde su to kupili. Pa da tu prodavačicu ili prodavca suoče i onda neko bi morao da kaže ko laže u toj priči. Ako je kupljena varikina i sona kiselina, možda se struktura krvi oštetila dosta i ne može da se kvalitetno i pouzdano utvrdi DNK struktura. Imaju još i savremenija hemijska sredstva. Policija... Ja znam kako se radi izazivanje tragova krvi. Prisustvovao sam tome par puta. Mada danas imamo još mnogo savremenije metode i hemijska sredstva za izazivanje krvi. E sad je pitanje koliko su ti tragovi krvi uništeni sa tim hemijskim sredstvima i koliko mogu poslužiti kao sredstvo da se napravi podudaranje sa DNK profilom Dankinih roditelja ili ovog malog njenog brata. Jer meni je čudno da još DNK profil nije urađen. Iskreno vam ovo kažem. Za Periša je istog dana, bio sam tada na, ja mislim, K1 televiziji, oni su to baš onako pratili slučaj Periš i kada su ga pronašli, bio sam gost to jutro i u studiju su javili posle sat vremena da se DNK profil, pošto mi je otac bio svo vreme u Beogradu, otac je naravno dao bukalni bris ili krv, najakao se odmah DNK profil za kratko vreme i toksikologija je urađena. Inače, toksikologija može se radi po nekoliko meseci. Ali kako je moguće da evo majku njegovu, Dejanovu majku, jednog od ovih optuženih, odnosno osumnjičenih, pardon, za ubistvo, kako je moguće da iz nje policija nije uspela da sazna nešto o telu? Neko sam vam je prošli put. Ali zar nisu žene, sad će neki da kažu da sam... Ne, ona je izjavila. Da sam Ne, ona je izjavila, Marija. Ona je izjavila da ona ne veruje da se... A neće oni da kažu ništa, ljudi... A zar se žena ne slomi lakše u policiji? Da vam kažem... Šta kaže iskustvo? Zavisi, da vam kažem. Ja sam radio dosta puta sa ženama. Žene su sklone strašnoj manipulaciji. Posebno ako je njihov interes u pitanju. One su sklone manipulaciji. I da vešto menjaju priču. Za razliku od muškaraca. Ja nisam imao, sada kažem, ne znam koliko slučajeva. Radio sam jednog monstruma, jednu Dušanku Petrović, koja je na šetalištu ubila muža iz pištolja u potiljak i napravila frku na licu mesta da ih je napali neki Romi da je otmu tašnu, pa muž se umešao da da joj pomogne, onda jedan Rom pucao mu u glavu. Ona zaboravila mi jest da imamo, pa proveli Blažo i vidjeli da čovjek ima to oružje u kući na dozvolu. Vidiš ti šta se ovdje događa. Ja sam rekao, žene su veći monstrum, kako će da ubiju. Ne, nema veze, ovo sa ženom. A majka da proda sina, pa ona bi pre umrla nego ga prodala. Ili sestra brata. Nema šanse. A otac sina? Otac može iz onih, da kažemo, tradicionalnih stavova. Ja bi, recimo, za ovako delo prodao svog sina na 1-2. Ja bi za ovako delo... Za ovako delo prodao bi ga na 1-2. Ja bi za ovako delo... Dubije neku barabu ili tako nešto ne bi. Ali za ovako delo ne bi dilemu uopšte imao. Ako ja mogu da kažem za ovako delo za mog sina, imam ih 2, ja bi za ovako delo ja njima presudio, pa idem ja u zatvor. Jer ovo bi bruka bila na celu moju porodicu. Nema tu šta da pričam i da razgovaram. To sve zavisi od vaspitanja i od svega i od kuće ide vaspitanje. Šta da ga ja prodajem ili ne prodajem, ako si to uradio... Ne prodajem u bukvalnom smislu, Blažu, nego ako bi imao neka određena saznanja, podelio bi to sa kim treba da podeli. Najozbiljnije ovo kažem, pa taman ja umro 5 dana posle toga. Ali bi otišao, što kažu, s ovog sveta mirne duše neke. A nema on struma imao u kući ili... i tako dalje. A ili policija? Nama teško, jednostavno vidim i teško je da pričam ovako. Teško pričam. Meni je već teško, već me osjećanja razum i onda ne mogu da pričam za ovako nešto. Mislim da ima 4 godine kako sam već pokrenuo oko smrtne kazne i oko svega, znam sve, Evropa ne da, znam ja to sve. Ne rešava smrtna kazna ove probleme. Ali moramo da dobro razmislimo, a pored smrtne kazne i da policija ima ovlašćenja... Ovde je bitno da se metodološki i stručno utvrdi šta se desilo zbog budućih događaja. Znači da ovo iskoristimo kao jednu praksu koju smo imali, pa da analiziramo šta smo radili, šta nismo uradili, kako smo uradili. A penologija nek se bavi posle kaznama i tako dalje i tako dalje. Ovde je bitno da se utvrdi kako je došlo do svega ovoga. Ali tačno, znači sa činjenicama i dokazima. To je jako bitno. Ovde je tužilac Marija, vi svi na policiju naskačete. Viši javni tužilac iz Zaječara je trebao da bude ovde na terenu. Na terenu. Pa da ceo onaj UKP sa Cmolićem na čelu, ovome je dobro, sad poslušajte šta vam pričam. Pričam vam vrlo bitnu stvar. Znači, zajedno sa Cmolićem kaže, od danas ste vi pod mojom komandom, a ne UKP-a. Imate da uradite to, to, to i to i da mi referišete na dnevnom nivou, a za podizanje optužnice treba će mi, pa da nabroji taksativno šta će mu sve trebati. Tako se Marija radi, gde je tužilačka istraga u prvom planu. Kod nas to nema. To kod nas ne postoji. Tužilac kod nas je stvar koja sedi u sudu, u tužilaštvu, pardon, i čeka da mu čika policajac donese dokaze i da na osnovu toga podigne optužni predlog, odnosno u dogovoru sa sudom krivični postupak. Kod nas tužioci treba u Americi, u Francuskoj, u Italiji, tužilac, pancir, prsluk, pištolj za pojas i upada i hapsi ljude. To kod nas ne postoji. Ovde je viši javni tužilac u Zaječaru Marija Adresa da vam da odgovor na sva ova pitanja. Ne ni Cmolić, ni ja, ni gospodin Blaža, nego viši javni tužilac u Zaječaru. Trebamo vaši novinari iz svih redakcija treba da sede ispred njegove zgrade i da kažu šta ima novo, šta se radi. Ne policajci. On je zadužen za zakonito vođenje predkrivičnog postupka. Shvatite ljudi. Ne policija. Policija izvršava njegova naređenja i policija u skladu sa njegovim naređenjima primenjuje sve operativno-taktičke i tehničke istražne mere i radnje da pronađe dokaze za ceo ovaj slučaj. Znači, moramo na kratke reklame i vraćamo se onda da pričamo dalje o ulozi porodice u ovom slučaju. Ja mislim da oni znaju, možda grešim, policija sumnja da znaju, odnosno veruje da znaju, zato ih i pritiska da dobije neki iskaz. Kratke reklame i odmah smo tu nazad. Koliko traju reklame? Vratili smo se nazad. Našli smo snimak koji je gospodin Marković tražio. Vrlo brzo ćemo da ga emitujemo, da vidimo da li je moguće zaista da dete tako samo ode niz tu strminu. Gospodin Marković kaže da je njemu tu nešto sumnjivo. Vrlo brzo ćemo da ga pogledamo. Ali htela sam da se vratim na ovu potragu za telom. Po vašem dosadašnjem iskustvu, gde se najčešće telo sakrije posle ubistva? Šta ubica po pravilu bira? Kako bira lokaciju gde će da odloži telo? Znate kako, ako se ubistvo desi organizovano i planirano, na takav način se i sakrije. Ali kasnije mi u postupku, kad pohapsimo te ljude, nikad nismo imali problem da kažu gde su sakrili telo. Znate? Ako se desi ubistvo, ono što kažu u određenoj situaciji, ljudi se posvađali negde i tako dalje, pa jedan na drugog pucali, nije bitno, pa ajde da misli da prikrije to, onda su obično bacali u neka napuštena mesta, znate, na Košutnjaku smo imali te stvari, baci u reku ga, bace i tako dalje i tako dalje. Umotaju nešto, baci, imali smo jednog, seća se, sad baš kad smo dolazili u emisiju, ubijanje jedne godine, jedan dečko u stanu na Banjici, pa je umotan u tepih, bačen je na Košutnjak i zapaljen je u tom tepihu. Ali ostala mu je dole potkolenica neoštećena, na njoj je imao jedan karakterističnu tetovažu po kojoj smo ga identifikovali i tako dalje. Sve to Marija zavese, ali uglavnom smo mi smo u Sablji nismo našli jedno telo, a Boga mi je ovo sve ostalo smo, Marija, što smo imali, ta zakopa, evo recimo Ivana Stambolića smo pronašli, što je bila misterija najstrašnija na svetu i tako dalje i tako dalje. Ali to je, ako se dobro sećam, zahvaljujući tome što je Zvezdan odveo na lokaciju. Nije Zvezdan nikoga odveo, vidite da ne znate, a volite da i iskačete sa tim komentarima, nego je Dušan Maričić Gumar, komandant JSO-a koji je Legiju zamenio, rekao je gde je, šta je i on nas je odveo na lice mesta. Zvezdan Jovanović nije imao veze sa Ivanom Stambolićem. Dobro, izvinjavam se. Molim. Uhvatili ste u neznanju, evo priznajem. Pa volite da istrčavate sa komentarima i onda posle... E, nek ste mi rekli. 15 minuta ste imali razgovora s njime. Pitajte ga prvo, on mnogo zna. I onda kad ga pitaš, on će ti reći. Dočeko je jedva. Pazite. Pa kažem ja, nek nije rekao. Kriminalci, kad puknu u toj obradi, kad ih dovedemo dotle da priznaju da su izvršili delo, pa nađemo još sredstvo izvršenja s kojim su to uradili, pa usput još njegovih par ortaka nađemo, pa to sve priznaju, onda bez problema kažu gde su zakopali Jer mi tu malo se koristimo trikovima da će olakšati sebi poziciju i tako dalje i tako dalje. I onda, znate, ti ljudi ipak kad se suoče sa određenim činjenicama, a vidite ovi, to mene čudi. Ništa niko ne priča. Niko ništa. Nemojte da vas čudi majka što neće ništa da kaže. Ona je majka. Da. Pre umrla nego rekla... Ali radi se ovdje o jednom baš... Drugo, taj kraj i nauka je dokazala neće da sarađuju s policijom i sa sudom. Neće. To je nauka dokazala. Praksa je pokazala. Jednostavno, nema šta ko da se ljuti. To je kriminalistička nauka dokazala. Žika Aleksić, pokojni profesor, je napisao knjigu i taj stav je usvojen na... On je bio ekspert za kriminalistiku i za droge pri Ujedinjenim nacijama. Razumete? I sada dođe neko se pojavi i priča meni da smo mi ksenofobični. Mislim, i nisam ksenofobičan, nego je to nauka dokazala. Da. Imamo na vezi Mariju Milenković, psihologa. Marija, dobar dan, ili se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Dobar dan, Marija. Hvala vam što ste se uključili. Pretpostavljam da kao i ostatak Srbije, nažalost, pratite ovaj slučaj. Da li je vama čudno ponašanje porodice ovog Dejana Dragićevića, ako se tako zove, jedan od ovih ubica, to uporno ćutanje i uporno stajanje uz sina? Konkretno, kako vam izgleda ponašanje njegove majke? Ona je 4 puta saslušavana u policiji i dalje neće da kaže gde je telo. Koliko je to normalno, koliko je i devijantno? Pa i sami znate odgovore na mnoga ova pitanja, bez obzira koliko smo u struci i koliko se bavimo, da kažem, ljudskom psihom. Vrlo je teško i nezahvalno davati bilo kakve prognoze bez nekih, da kažem, preciznih informacija. Mi svi sa strane možemo to da posmatramo i kao ljudi, a možemo da posmatramo i sa stručne strane. Dakle, sve ove podatke koje smo do sada čuli, a ja ovih poslednjih par dana nisam ispratila dodatne izjave majke, negde ukazuju na to koliko je zapravo banalizacija ovakvog zločina negde zastupljena i kakvi se odnosi gaje unutar porodice. Imamo pretpostavku da majka može i želi da zaštiti svog sina. S jedne strane, s druge strane, za ovako monstruozan zločin i za ovako strašnu stvar mislim da ne postoji opravdanje i možda ne postoji dovoljna svest o tome koliko je ovaj događaj zapravo traumatičan i koliko je strašan, opet kažem, i za nas koji se negde bavimo mentalnim zdravljem, isto toliko i za prosječne i obične građane. Dakle, mislim da postoji jedno nerazumevanje suštine, nerazumevanje težine zapravo ovog čina. Sa jedne strane... Marija, ko ne razume? Ljudi u selu? Ne, generalno... Ne bih kategorizaciju vršila da li su to ljudi sa sela... Ne, nego mislim, da li mislite generalno javnost ili ovi koji su iz okruženja ubice i same ubice? Jel na njih mislite? Jeste, to je ono što je okruženje, dakle, podneblje iz kog potiče ubica i uopšte, dakle, generalno postoji jedan, zbog toga je sve ovo što sada pričamo utoliko i strašnije, što ne postoji zapravo taj jedan otklon i jedna ozbiljnost prihvatanja ovakve situacije. Dakle, mi posle ovakvih stvari, a imali smo i u prošlosti ove značajne tragedije koje su se desile nad decom, ne smemo da dozvolimo da ovo prođe nekažnjeno, neosuđivano i od strane javnosti i faktički osuđeno, dakle, i kroz procesuiranje suda i kroz pooštravanje kazni. Dobro, da li je uopšte bilo realno očekivati, da li je bilo realno očekivanje policije da neko iz porodice progovori? Što, mislim, u takvim situacijama je li normalno uopšte da porodica izda, što bi se reklo, ili je normalno ovakvo ponašanje? Pa mislim da svakako nije normalno ovako ponašanje, bez obzira, opet kažem, ne shvatamo onda težinu zločina koji je počinjen, bez obzira ko je u pitanju, pa čak i ako je majka koja je zabrinuta za život svog sina, mislim da bi bilo i moralno, dakle pričamo sad o nekim moralnim i ljudskim kodeksima, da se pomogne u istrazi i da se, bez obzira, opet kažem, na povezanost između majke ubice i samog ubice, pomogne u rasvjetljavanju ovakvog zločina. Znači, to je vrhunski, etički, moralni kriterijum koji treba da posjeduje svaka osoba, bez obzira u kakvom je srodstvu sa ubicom i bez obzira kakvi su okolnosti, odnosno podneblje iz koje potiče. Dobro, moram da vas pitam, Marija, kad su ova dvojica uhapšeni, ja se sećam, ja mislim da i Bratislav Gašić i Cmolić, načelnik Smoljić, su rekli, pomenuli su eksplicitno izrazito nizak koeficijent inteligencije ove dvojice ubica, odnosno nizak nivo kognitivnih sposobnosti. Ako neko 20 uporno i namerno 20 pogrešnih lokacija daje policiji, meni deluje da oni su vrlo svesni šta rade i da vrlo dobro znaju šta rade, da nisu baš toliko glupi. Pa sad to ne bi mogla sa preciznošću da kažem ili da potvrdim koji je IQ ubica. Svakako da je emotivna inteligencija na niskom nivou, svakako da postoji odsustvo empatije, odsustvo tog nekog visokog moralnog kriterijuma, a onda kada o tome pričamo onda o celokupnom razvoju ličnosti do superega koji negde kontroliše funkcionisanje cele ličnosti. Ukoliko nemamo taj deo, nivo, taj razvijen u onom smislu u kom zrela osoba, a oni su u zrelim godinama, trebalo bi da posjeduju. Dakle, onda možemo da pretpostavljamo da se negde razgovara i razmatraju slučajevi zapravo osoba koje nisu u potpunosti formirane kao ličnosti ili posjeduju, da kažem, na neki način neku vrstu devijacije, emotivne, odsustvo, znači te empatije i emocionalne inteligencije svakako doprinosi da imamo ovakve informacije, odnosno da ih nemamo od strane najbližih srodnika. Tako da, generalno ne mogu da dam sud o tome koji je nivo inteligencije u pitanju, ali da podneblje i kultura i da sve ono što nas okružuje svakako utiče na formiranje ličnosti i u ovom slučaju se evo to pokazalo da je tačno. Marija, hvala vam puno na ovom uključenju. Ja moram da kažem da meni ovo više liči na neku devijaciju nego na neku emocionalnu nezrelost ili šta, kako ste već to formulisali. Hvala vam, Marija, puno. Ja mislim da ćemo sada da dobijemo snimak, kako se ne varam, da vidimo šta je gospodinu Blaži Markoviću bilo čudno na ovom terenu. Je li imamo snimak ili još ne? Nema, ja se izvinjavam, ali pogledat ćemo ga svakako. Ajde da vidimo držanje majke i oca ovog Dragićevića. Mi smo emitovali taj snimak, njihovu izjavu za Informer televiziju. Oni su dan posle toga uhapšeni. Pa da mi vas dvojica prokomentarišete njihovo ponašanje. Jel možemo da pustimo izjavu roditelja? Dejan je dobar sin, dobar je sve. Sluša ovde, on je bio moja desna ruka. Za sve. Zato ja plačem, on je bio moj... Je li voleo Dejan da popije? Neku čašicu tamo. A vam pričao nešto od kad je devojčica Danka nestala, da je bio u potrazi? Nije ništa pominjao od toga? Ništa nije pominjao. Ne znam ja uopšte ništa. Zato smo mi pre to odbili, jer mi ne znamo ništa. A jel on... Jel znate da je on priznao sve? Ne znamo mi ništa. Čime ste se vi bavili i vaša dva sina? A privatno sam se bavi malo i posle prešao u vodovod i tako. Jer možete da poverujete da je vaš sin to uradi? Ne verujem dok ne vidim istinu. On je dobar prema nama i pošte ništa nije. Kakav je vaš Dejan? One su bili dobri obojica. Ko je drugi sin? Kako se zove drugi sin? Bio u bolnicu. Evo ga, sad je kod njih. Sad smo komunicirali. Jer imao neke zdravstvenih problema Dejan i to nekako. Pa ti rekao ima infrakt. On je kod je Stanovića. 6 meseci je bio i u banju. Kad ste čuli ovu vest, kako ste prihvatili? Ne znam ja ništa. Još ne verujem. A pogađate. Gospođa je sve vreme govorila ne znam ja ništa, ne znam ja ništa, kao naučena rečenica. Je li to i vaš utisak ili... Pa da vam kažem, ja od nje ništa drugo nisam mogao da očekujem nego to da će da kaže. A ja nisam očekivala da daje izjavu za medije. Ljudi koji su nekoliko dana pre toga bacili dete gde su ga bacili. Po meni nije ni trebalo mediji da ulaze u ovu priču i da razgovaraju sa njima, nego je policija prvo trebala da uđe tamo i da proceni je li ušla policija, valjda jeste? Sa gospodinom tužiocem, višim tužiocem iz Zaječara trebala je da on dođe tamo pa da obavi razgovor sa njima, pa da kaže da li može ili ne može. On može da kaže mediji, ne može i kraj. I da da naređenje zvanično da nema priče sa roditeljima, sa kumovima, braćama, sestrama i tako dalje dok se istraga vodi. Ali to kod nas ne može da se radi zato što se ti svi stručnjaci delegiraju iz političkih partija i stranaka i onda ne sme da kompromituje svoju stranku i partiju i onoga koga je tamo postavio da radi. To je problem u ovoj zemlji. Ne bih vas sad prekidala, ali evo ga snimak koji sam više puta najavljivala. Koji je ovaj za dete, jel? Gospodine Markoviću, znači ovo je teren kojim se ona kretala, devojčica, jel tako? Evo vidimo na snimku sada ovu da ide. To je od njene kuće teren, jel Marija? Da. To je strmo sve, ako sam dobro primetio po vašoj koleginici. I dete 20 meseci da ovako odide ovuda. Korak po korak, pogledajte sada. Korak po vašu koleginicu prati kakav je, ona pazi da ne ide, ne može da je normalan korak. Po Minskom polju ide, da. Sad ćemo vidjeti ovo, baš da mi je zapalo za oko. Znači, još uvek je to strmo. Pogledajte dete od 2 godine. Čekaj, dete je ovaj put Blažu samo... Ovo je sad očišćeno. Ovo je sada očišćeno. Čekaj, znači dete je prošlo samo do asfalta ovde. Da, do asfalta. Bez majke. Kako, bez majke? Ovo što vidimo, ovo pokošeno šiblje, to je sve bilo, je li tako? U funkciji pregleda, da. Samo pratite korake vaše kolege. Ja ovo nisam vidio. Evo još jednom ćemo da pustimo. Još uvek ona prati gde će da stane. Da, jeste neobično. Ha, meni je sve neobično. Ovaj snimak nisam vidio, stvarno. A ja sam to snimio, ali nisam mogao da komentarišem. Sada, dolazimo do ključnih stvari i dalje. Evo, puštamo opet snimak, vi slobodno komentarišite, gospodine Marković. Vidite sami, ja pratim vašu koleginicu kako se njeno ponašanje, kretanje na ovom terenu i devojčice, uporedite devojčicu od 2 godine, nepune 2 godine, koja još nosi pelene, jel, ako sam ja dobro razumeo sve. Pogledajte korak po korak. Evo već ovde, već korak po korak, već ovako. Da. Dete od 2 godine bi se samo skotrljalo. Ali želim da vidim ovaj kraj sada, na kraj puta. To je meni... Ja nisam ovo video, stvarno. Ovaj snimak nisam video. Meni je ovo jedan od... I sad ona kad je sišla Blažu na asfalt, desno odlazi. Pozdravljaj sada kad budeš video da li je moguće da siđe. Ona još uvek vašu koleginicu pratite kako ona kreće. Njeno kretanje je korak po korak. Sitne korake pravi. To znači da je strmo. Da. Eto, ajmo sad dalje. Gospodine Popoviću? Ja ovo stvarno prvi put vidim, ovaj snimak. Uopšte ga nisam video. Još je ovo pročišćen put. Da. Policija je, vidimo... Bilo je nekih... Tu je bilo, vidite, granja. 2 dana se iznosili. Teško da bebica od 20 meseci koja je tek prohodala može da pređe ovo sama dole do asfalta. To je jako teško. To je moje neko ovako mišljenje. Logički. Ako vaša koleginica... Ide ovako ko po... Nebitno je koliko ide. Po Minskom polju ide. Ali čekamo ono strminu. Vidio sam i strminu da je snimano. Evo, to je tu. Ne, još uvek ima do puta. Nismo došli do puta. Ne, nego je strm već put. Strmo je sve tu. Ona bi pala da je potrčao, da je bilo šta. Imamo izjavu da je 5 sekundi, koliko? 15. Ona je dala vode drugom deteti, okrenula se i nje više nije bilo. Računajte koliko koraka. Ajmo da vidimo sada. Iskreno, evo Popović je tu, radio je po tome, da prebaciš na snimak. Ajde, ljubim te. Ali, majka je... Čekajte, samo da vidimo kraj. Molim vas, samo da vidimo kraj. Evo nam, pogledajte koliko je sada do puta. I kako je ona uspela sada da... Ovo je nemoguće. Iskreno rečeno. ajde to dete imalo 4-5 godina, pa nije problem. Evo, molio bih te, Popovići, da pogledaš sad ovaj detalj. Pogledaj sad. Šta, zašto stalo? Nešto se ukočio snimak. Je li tu kraj snimka ili... Tu je kraj snimka. To je taj deo drugi fali, tu sam pogledao na vašem, isto je bilo, tu je presečeno, ne znam iz koje. Možda je sada... Ne, to je sve isti snimak, ovo je jedini koji smo našli. Čekaj, jesi ti video na nekom snimku plažu? Isto na ovom snimku je bilo, kamera je snimila, evo ovakvu površinu. Aha, samo se vidjela koliko je strmina. Skoro je metar bilo. Metar je bilo... Čekaj, dete desno odlazi, je li tako, Marija? Ja sam shvatila pravo naniže. Kad je sišla naslov. Ajmo nek se vrati, nek se zaustavi da pokaže. Hajte još jednom stavite snimak i sagovornike da komentarišu. Da stanemo samo ovaj jedan detalj, da pustimo samo detalj kad se već približavamo. Vi recite kada treba da zaustavimo snimak. Kad dođe do 3-4 metra do puta. Dobro. Tu da zaustavimo, jel? Tako je. I ne znam zašto je misteriozno nestao onaj sljedeći snimak gde je sniman ono od puta. Ne možemo da nađemo sve snimke, imamo puno materijala. Kolege su tražile pola sata. I ovo je za mene jako čudno da vam kažem da bebica nema ni 2 godine, da ovako sleti, da majka za 5 sekundi. Recite kad treba da se zaustavi. A vidite sada, onaj dete do puta, da pokažemo sada, kad dođe do puta... Jel dete odlazi desno ili levo, Blažo? To sam pitao, prosto pitanje. Evo, kažu kolege, sad se vidi strmina. Ona prati... Pustite dalje snimak. Prati, ona govori onako kako je majka. Evo ga, vidi se otprilike. Put zaustavite snimak. Vidimo asfalt, da. Vidimo asfalt. Asfalt nije u ravnoj površini sa ovom. Znači, postoji da je taj deo, ima malo deo kanala, pa onda je... To je strmina, ali kad je mala došla do asfalta, ona desno, pretpostavljam da je produžila da bi je ovi udarili kolima. Radi se o tome što ona nije ni došla do... To je ovaka strmina. Nije mogla da skoči, bre, dete od nepuni 2 godine. Pa sve je to meni nekako... Čudno je malo. A ovi su se navodno okretali tu u visini njihovog dvorišta da bi izvršili malu nuždu. Je li tako bilo? Da. To je priča bila, barem sa konferencije za stan. Evo, zaustavite ovdje sada snimak. Evo, samo kad bi zaustavili, vratite samo malo snimak i auto. Znači, postoji dole da je strmno. Znači, logično se vidi... Da, vidi se udaljenje pred sam asfalt. Vidite, naći po ovom. Ja samo želim s ovim da branim ovaj član 334, što sam rekao da su oni, ali nekad pronađu telo i lako ćemo za sve ostalo, ove male Danke. Po izjavi majke. Evo sada, vidi se. Evo zaustavite samo snimak. Pogledajte gde je vozilo dole spušteno, ako gledate gorivo. Dobro, i dole je udubljenje ispod puta. To hoće da kaže gospodin Marković. Udubljenje. Još je veće ovde prema drvetu. Ja sam to video sada, to mi nije bilo. Ja ovaj snimak stvarno nisam video, iskreno rečeno. Nisam ga video. Prvi put ga vidim ovo. Tebi to prošlo. Po sopstvenom priznanju oni su udarili dete na koje su naišli na putu. Na putu? A vi mislite da dete nije moglo da dođe do puta zbog tog udubljenja. Evo kako vaša koleginica, koliko je trebalo. Kako je rekla, na 15 sekundi je majka rekla. Koliko vaše koleginice, evo izbrojite, evo vi sad sekundarno krenete, od kad je počelo, vi brojite koliko je sekundi prošlo da je. Imajte devojčicu malu koja nema nepuni 2 godine. Teoretske šanse nema dete da je samo, bez nečije pomoći, sišlo dole do asfaltnog puta. Eto, to je čisto. Evo, mislim... Realno. Realno. Nećemo sad da se lažemo više, nećemo više da... Ovo je činjenica, Blažo, ovo je činjenica, nije ovo pretpostavka. Evo sad, pogledaj, evo sad, brojite korak, evo 1, 2 sekunde, dok dođe. Još imamo ti 5 minuta, evo nek kaže Popović tačan, nek broj. Pogledajte kako se koleginica vaša ponaša. Ona naravno pravi veće korake nego malo dete. Mnogo veće. Ne, ona pravi korake normalne zato što je strmo. Znači, ona bi kad bi... Evo. Evo, 20 sekundi je već prošlo. Šta je izjavila? 15 sekundi, jel? Evo, 20 sekundi je ovo. Da. Ovo jeste čudno, moram da priznam. Ma, čudno je sve. Ne, Marija, da vam kažem. Kad radite vi policijsku istragu, to Blaža zna, vi morate sve da objasnite činjenicama. Znači, činjenicom i da objasnite ovo kretanje i ovaj put. Mora se dati realno i racionalno objašnjenje kako je to dete bez ičije pomoći spustilo se dole do asfaltnog puta, pa je onda, barem po izjavi ministra, išla je asfaltnim putem i onda je auto tu polukružno kretanje pravio da bi ovi mokrili i onda je pri brzini od 20 na sat udario dete. To mora da se ljudi objasni činjenicama. To je moj stav. Evo, ja kažem stvarno, drago mi je što sam video ovaj snimak i prvi put ga vidim i eto. Da, ali ako je radio polukružno okretanje, možda je, ako dete nije bilo u nivou puta, mogao auto u gornji deo tela, u glavicu da udari dete. Vi, Marija, nije mogla dohvatiti. Ajmo mi ovako, idemo logikom vaše koleginice. Pogledajte koje korake pravi. Da. Da li može beba, nema ni 2 godine, koja je jedva prohodala ili jedva hoda, da dođe, rekla je 15 sekundi je njena majka izgovorila. To mi nije jasno. Da je dala vode i u tom momentu deteta već nema. Da li je ona protrčalo? Ma ne može da trči ovuda, ovo je sad već i prokrčen put. Ovo je prokrčen. A onda je, pogledajte koliko sa strane ima odsečenog rastinja. A pustite interpretaciju vaše koleginice da ona kaže sve vreme po govoru majke. Da pustimo njen zvuk. Da, njen zvuk. Ajde, pustite, režija, molim vas, još jednom kao video prilog nas držite da komentarišemo, da se čuje koleginica. Da li možete vi da prođete tim putem kako bi naši gledaoci videli kako to izgleda? Mogu. Evo, polako ćemo da vratimo kamerom. Evo, polako ćemo da pokušamo da pratimo kamerom, da vam pokažemo odakle je ona sve sišla. Znači, imaju izjavu mame, jel tako, njene mame i vaša koleginica ide po... Evo, pokaži da vidim. Ja ću da ga zamolim samo da pokažem. Imate originalan snimak, to mi je malo. Evo, pogledajte sada. Evo, pogledajte, znači, to je... To je taj put. Pogledajte vaša koleginica kako se kreće. Znači, trebala je da siđe svuda. Tačno je majka njena rekla vašoj koleginici kuda se ona krenula. Rekao vaš kolega, aj pokaži ti 10 sekundi. Da, sve... Ne. Zato sam i došla ovde, jer je sada ovde slobodno, ovde se više ne vrši pretraga, nije blokirano. Do pre 2 dana je policija blokirala čitav ovaj deo. Kad je policija sve završila, onda su došli novinari i rekli ovo je nelogično. To je prava stvar. Ja ne znam šta je ovo. Ovo je kao neka šahta puna vode. Vesna, i tu na tom putu su monstrumi udarili malu Danku. Tako je. Evo ovde. Ja ne znam šta je ovo. Ovo je kao neka šahta puna vode. Vesna, i tu na tom putu su monstrumi udarili malu Danku. Tako je. Evo ovde. Ovde se nalazi cveće. Evo ga, ceo snimak. Zapaljene sveće. Sada na ekranu vidimo mesto gde su monstrumi udarili kolima malu Danku. Kako majka da ne vidi to? To su bili roditelji pre 2 dana, zapalili sveće, ostavili ovo cveće. Juče je ovde bio deda, dakle Časlav Ivanin, otac. Komšije kažu da je dolazi ovde na porodičnu pojatu, ali da se nikome od komšija nije javio. Vesna, koliko brzinu može motorni vozilom da razvije na tom putu? Evo, pogledajte sad strme. Evo, sad se odlično vidi koliko je strme. Da. Evo, ona još uvijek stoji. Pogledajte sada koliko je strme. Mislim da će se još snimiti. Šta može da... Da. Vrlo interesantna stvar. Sada se vidi odlično koliko je strmo, da. Za dete od nepune 2 godine, to je previše. Previše, Maro. Previše. Mi smo u... Ja se izvinjavam, je li ima na licu mesta ovde gde ovo cveće i sveće gde se nalaze, da li su tu nađeni neki tragovi koji potiču od kontakta tela i automobila? To ne znam. Koliko ja znam, ne. To niko ne zna, jel? Ja sam vama rekao, gospodine Popović i moj kolega, da bi vi trebali i vaši ljudi da odete kao starije kolege, da mnoge činjenice pogledate. Pa mislim, ja bi imao mnogo pitanja ovde od prvog dana, ne sad. Sad je lako se praviti pametan kad vidiš propuste i tako dalje, ali Od prvog dana trebalo je stvari blažo odraditi. Mi moramo. Ti propuste kod ovakvih stvari kad napraviš u početku, to je jako teško posle nadoknaditi ili vratiti u neko prvobitno stanje. Sljedeća stvar je ovdje, ja sam zamerku dao prvog ili drugog dana. Mnogo ljudi i automobila je kretalo se po licu mesta i izvršena je kontaminacija lica mesta. Evo koleginica koju smo sada gledali na snimku, koja je uslovno rečeno radila rekonstrukciju kretanja male Danke, sad mi je poslala poruku, kaže ovo je očišćen teren, bilo je duplo više rastinja i šuta iznetog odatle. Eto, to je još otežavajuća okolnost. Još otežavajuća okolnost za ono. U suštini mi moramo više posvetiti mnogo više pažnje mentalnom zdravlju građana naše države i o tome moramo da radimo. Ovaj zaključak bio... Evo ga. Sad malo vratite samo. Evo ga. To je pravi snimak strmine koliko. Kolega, pustite iz režije. Evo ga, dobro. Ne to, ne treba nam to. Ako možete da odzumate malo kadar... Samo vratite unazad kadar. Kad je vaša koleginica pojavila se... Sad će. Nađeno je preko 20-30 nekih kutija za frižidera starih. Da, vidi se gomila đubreta. Evo, pogledajte koliko je to strmo sad. Da. Ona je već sišla dole. Sad ne znamo taj put silaska dole, ali... Moj gospod. Da. Ne znam, Boga mi jeste, stvarno jeste čudno. Imaćemo i uključenje koleginice Vesne Jović, ona će se javiti negde oko, ja mislim, oko 5 sati sa najnovim informacijama sa terena. Prošlo je već 15 dana, je li tako, od kako je devojčica... 26. Da, ubijena. U kom je stanju sada telo? Taj deo Srbije ima i životinja... Šta mogu oni uopšte da nađu? Marija, hladno je relativno vreme, telo može biti još dobro očuvano, ali ako je ono ciljano, uništeno, da se ne pronađe, to nije dobro. Ako je samo negde sklonjeno, tako da ne kažemo odbačeno, to mi je mnogo ružan izraz za ljudsko biće reći, ako je sklonjeno negde da se ne bi videlo, pa umotano još možda u nešto, razumete i tako dalje, može biti dobro sačuvano za obdukciju, na primjer. Ako je telo svesno uništeno da bi se prikrili jednostavno tragovi, neće dobro biti onda. Da. Ali... A imali su vremena da ga oni sklone i, izvini Blažo što te prekidam, imali su vremena da ga sklone i malo dalje. Pazite, to je bilo 26. a kad su oni uhapšeni? 28. su sklonili telo, ja sad ne mogu setim tačne, pre 7 dana su uhapšeni. Posle nekoliko dana. Znači oni su imali vremena da... baš dobro zamaskiraju to neko mesto ili čak na udaljenije, možda i 100 km od lica mesta da odnesu to telo. Nemoj zaboraviti, Pope, da je bio onaj čuveni iz Beča snimak, što sam ja rekao da ovdje se radi, ima onaj iz Beča snimak i to je još više otišlo u pravcu da je to... Verovatno. I to je sve sada malo zbunjeno. Ali lako je to bilo, policija u Beču je odreagovala preko Interpola na to, proverili su sve te ljude i to je. Ali ja kažem, oni su imali puno vremena da se otarase tela. Razumijem, ja kažem, mogli su 100 km od lica mesta da telo... A mogli su i u Dunavu baciti. Mogli su svašta da urade, razumijete? Imali su vremena, Marija, da to kažem. A vidi se po njihovom sad ponašanju da su rešeni da ne pričaju. Eto, to je mnogo stvari, ja kažem, vrlo, evo, ja ovaj snimak nisam video... Jer oni kad su prikazivali lice mesta, kad se to desilo, to je prikazivali su tu kuću koja je obrasla sa šibljem. Ovo je očišćeno. Ovo je odlično. Treba vratiti se ovaj snimak i onaj snimak gde je bilo sve unutra. Ima snimaka gde nisu... I da vidimo kako je ona to... Taj snimak sam video sa tim rastinjem i odbočenim koje kakvim. Znate, ono, bacaju ljudi sve i svašta su odbacivali u dvorište. A ovo je... Imamo na vezi Nebojšu Perovića, advokata. Nebojša, dobar dan. Dobar dan, Marija, dobar dan. Hvala vam. Dragim sagovornicima i gostima, veliki pozdrav, da kažem za sve. Ja se javljam iza automobila. Vidim, hvala vam na trudu, zaista, hvala vam. Recite mi prvo, da ste vi branilac ove dvojice, jel biste im vi savjetovali da ne kažu gde je telo? Ali iskreno mi recite, šta biste im rekli? Koje su šanse da bolje prođu ako se ne nađe telo? Jel biste im vi savjetovali, ćuti, ne pričaj gde je telo? Pa, znate šta, to je ovako malo... teško i složeno pitanje, da kažem, razgovor između branioca i okrivljenog predstavljeno tajnu. Advokat nije tu da savjetuje da se skriva zločin, već jednostavno da brani okrivljenog i da u nedostatku dokaza, činjenica, bude od pomoći sudu u razjašnjenju određene činjeničnog stanja. Sada, kakav dogovor biva između branioca i okrivljenog i šta se savjetuje, to je već pitanje na koje... Dobro, ja vas pitam šta biste ih vi savjetovali. Da li biste im vi rekli nemoj da kažeš gde je telo? Ne bih mogu da vam dam odgovor na to pitanje. Znači, savjetovali biste im to? Ja nisam rekao ništa. Ja sam shvatila tako, pa vi vidite šta ćete. Ako se telo ne bude našlo, sad ja znam, svi u javnosti pričaju, neće se njih dvojice izvući i tako dalje, ali objektivno nastaće problem u sudskom procesu da se njih dvojica terete za teško ubistvo. Je li to tako? Ako ne nađu telo? Pa da vam kažem, ja ne znam zaista u potpunosti, osim ono izglasila, koje sve to nesporne činjenice ili nesporne dokaze prikupilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. U smislu da li postoje tragovi krvi u automobilu, da li postoje neki tragovi krvi na spoljnom delu, prednjem delu putničkog motornog vozila kojim su se vozili, da li negde postoje neki drugi tragovi DNK koji su nađeni i tako dalje. Ali ne mogu na osnovu DNK traga da ih optuže za teško ubistvo, je li tako? To nije dovoljno. Ne kažem da li, ja kažem ne znam koje sve još dokaze, pa između ostalog i nabrajam koje bi dokazi mogli da budu. Ali kažem da li će, pazite, ovo sada nije optuženje. Mnogo pričaju vaši sagovornici, vide se na ekranu i Žarko i Blažo. Kaže, žali se gospodin Perović da ga ne slušate dok... Mnogo pričate. Ne, vrlo pažljivo je uslušan. Gospodine Peroviću, u svakom slučaju mi vas pažljivo slušamo. Vi se branite na napad naše ovde voditeljke, a i mi smo isto kao vi napadnuti, tako da vrlo vešto se učimo od tebe i ja i Popović kako treba da se brani u ovakvim situacijama. Čak smo te i citirali u par navrata da znaš. Ali nam nedostaje ovdje onaj tonkus. Onaj tonkus nam nedostaje toj čitavoj... Nemoj, mi smo policajci glupi, a ti si advokat, nemoj tako. Hoću da kažem da optuženja još uvek nema, da odgovori Mariji na pitanje, već jednostavno to je samo naredba o sprovođenju istrage gde postoji osnovna sumnja da su ta dva lica počinila krivično delo teško ubistvo. Sada u toku ovog postupka koji se zove istražni, ovo što je sve policija prethodno uradila, to je predistražni postupak, sada u toku istražnog postupka prikupljaće se sve činjenice koje idu i u korist, da kažem, optuženja, a i u korist odbrane. Kakav će epilog biti, vidjet ćemo. Istraga nije ograničena, međutim, oivičena je u smislu da ako je pritvorski predmet da u roku 6 meseci tužilaštvo mora da podigne optužnicu ili će se ukinuti pritvor pa će se okrivljeni dalje braniti sa slobode. E sada, na ova vaša pitanja, u smislu ono prvo što ste me pitali, da li bi ja savjetovao da ne kažu... To ste mi odgovorili, to mi je jasno. To je malo teže dati odgovor na sva ova pitanja. Znate, krivični postupak, evo tu su iskusni policajci koji odlično znaju šta znači prikupiti određene dokaze koje će sutra na sudu biti merodavni i ključni da bi mogli predstavljati odlučnu činjenicu i za optuženje, a kasnije i za presudu. Ali nama bi bilo dobro da nam ipak na kraju kažeš na postavljeno pitanje kako bi ti to sve, da li bi posavetovao ili ne bi, eto, da bi mi u narednim, eto, neki, i mi znali nešto ovako. Pa ne, znate šta, to je prosto, imate zakon i kodeks, kažu da svako ko ima bilo kakva saznanja o zločinu je dužan da otkrije taj zločin. Dobro, da li onda advokati mogu da odgovaraju? Evo, advokati ove dvojice koji zavlače policiju 7 dana sa davanjem lažnih informacija gde se telo navodno nalazi, da li onda može i advokat i njih dvojica da budu između ostalog optuženi i za ometanje postupka? Pa znači šta, ja se ne bih složio s vama, Marija. Ja sam vas pitala. Ne znam ko su kolege, sam moram ovo da kažem, ne znam ko su kolege, jer se ne bih složio s vama da advokati zavlače. Znači oni ne zavlače nikoga, postoje zakonske odredbe, načina koji se pristupa u krivičnom postupku, u istražnom, i bilo koja radnja koja nije dozvoljena zakonom, ako su je advokati preduzeli, to je tužilac da to sankcioniše ili prijavi advokatskoj komori. Tako sigurno ne zavlače. Dobro. Da li mislite da postoji šansa da se ova dvojica izvuku sa nekom lakšom kvalifikacijom i da ne dobiju doživotno, što očekuje javnost, ako se ne nađe telo? Ja mogu samo sledeće reći, da pretpostavka nevinosti u odnosu i na njih dvojicu, bez obzira na težinu... Ma jesu vas dvojica angažovali vas? Ja vas ne razumem sada, majke mi. Znam ja za prezumpciju nevinosti. Ja vas pitam... Pa ne možete očekivati od mene, vi ste kao novinar dužni. Znači vi sad kao novinar, nisu oni mene angažovali, nego vi kao novinar ste dužni da javno ne pozivate na neki linč ili kazne. Ja ne pozivam na linč, ne znam odakle vam to uopšte. Pa kažete, rekli ste ovako, javnost očekuje doživotno. Tačno. Mislim, šta je javnost? Javnost ne sudi. To je nekada bilo u starom veku i tako dalje. Sada toga nema više. Znači sada postoji sud i sud je taj koji odlučuje. I šta sam ja pogrešno rekla? Pa javnost očekuje da će njih dvojice da dobiju doživotne kazne. Pa mi još nismo utvrdili da su oni krivi. Izvinite, ali to je atmosfera u javnosti. Ja sam vas pitala s obzirom na očekivanje javnosti, bila sam vrlo precizna. Dakle, s obzirom na očekivanje javnosti, da li postoji mogućnost da uprkos tom pritisku javnosti oni kroz sudski proces dobiju lakše kazne ako se telo ne pronađe? Moje pitanje je bilo jednostavno, ja mislim. Ne, pitanje apsolutno nije jednostavno. Pitanje je izuzetno složeno na koje ne može da se da odgovor. Ne znam kako da vam kažem. Vi tražite od mene sada da sam baba Vanga, da vam dam odgovor šta će se desiti u budućnosti za 2 godine, a na osnovu čega? Ne znamo. Na osnovu vašeg iskustva. Ne može, svaki sudski postupak je poseban za sebe, zato suđenja traju po 2-3 godine. Svaka činjenica se mora dobro pretresti, zato se zove pretres. Ali ako ne pronađu telo, da li to ovoj dvojici sa sve prezumpcijom nevinosti olakšava odbranu pred sudom? Pa ja sam vam rekao, kad sam krenuo pre da vam pričam, nabrajam, vi ste me prekinuli, zavisi od ostalih dokaza. Da li ti ostali dokazi mogu nesumnjivo ukazati da je došlo do kontakta i da ono što sutra, ako dođe do podizanja optužnice, piše u optužnici. Za sada je samo istraga. To pravilo, tu krilaticu, nema tela, nema dela, to je stiglo iz SAD-a. Ja vama mogu da kažem za jednu nepravosnažnu presudu u kojem sam ja branilac, u kojem je bez tela su lica osuđena da su izvršila krivično delo. Radi se o otmici muslimana na stanici Štrpce 1992. u februaru. Tu je 20 muslimana iz voza nestalo. Uniformisana lica su ih odvela u nepoznatom pravcu, njihova tela nikad nisu nađena. Imamo nepravosnažnu presudu Višeg suda u Beogradu, Specijalnog suda u Beogradu, Odeljenje za ratne zločine, gde su lica osuđena na kaznu zatvora. Dakle, imamo već u našem zakonodavstvu presude gde je bez tela, bez pronađenih tela pokojnika, stradalih lica doneta odluka da je izvršeno krivično delo. Sve zavisi od postupajućeg sudije. Sudski postupak. Znači, mi u fudbalu ne možemo da prognoziramo rezultat, imate te kladionice, ljudi koji se kockaju, a kamoli u jednom sudskom postupku gde sud treba da vrati događaj kompletan kako se desio i da kaže desilo se to i to, vi ste krivi. Sudski postupak je isuviše ozbiljna stvar da bi se iz rukava mogli davati odgovori ŠBB, KBB, šta će biti, gde će biti, kako će biti. Evo, lep ste mi odgovor dali, rekli ste da u dosadašnjoj sudskoj praksi postoje takve presude. Tako je, što ne znači da će i ovde biti, ne, to će sud ceniti. Jeste, ali još jednu stvar da te podsjetim, jako je bilo puno svedoka u tome vozu. U svakom gde su oni odvedeni, to se ne zna gde su odvedeni, nema, ali bilo je puno svedoka. Ovde treba u ovome sada slučaju da imamo adekvatne svedoke za te stvari. To je ona stvar što... I što se tiče svedoka, svedoci su da su ta lica bili u putniku, u vozu putnici i da su odvedeni iz voza. Mi nijedan nemamo drugih dokaza da su ubijeni, da su nestali, da su nađeni i tako dalje. U ovom slučaju imamo da je dete bilo u dvorištu i da je šetalo iz dvorišta. I ako se dokaže da je bio kontakt tih lica sa tim detetom, ako se ti tragovi krvi, ako zaista postoje, ako je to tako, onda tu može to već prelazi na slučivanje da li je došlo do kontakta između tih lica i deteta. Ali sve dalje ja sebi ne mogu dozvoliti, bilo bi s moje strane kao poslanika prava, kao advokata, da na bilo koji način komentarišem šta će se desiti u nekom postupku gde je istraga tek u početnoj fazi, nisam učesnik tog postupka i ne znam činjenice. Advokat sam, ne smem to da radim i kodeks me na to obavezuje, dok uvaženi policajci, vaši gosti, oni su u tome daleko komotniji od mene i mogu dati svoju ocenu, svoje viđenje i svoju pretpostavku. Dobro, ali sa pravničkog aspekta, evo samo još ovo da vas pitam i neću više da vas ispitujem, što bi rekao Blaža Marković. Sa pravničkog aspekta, kvalifikacija teško ubistvo, da se prosto izrazim, to znači uslovno rečeno, neka svirepost u tom zločinu. Da li je takvu kvalifikaciju... Može i to da znači. Teško ubistvo predstavlja oblik ubistva koji je izvršen na način kako to krivični zakon propisuje. Tu imamo 11 okolnosti pod kojima se može izvršiti teško ubistvo. Između ostalog, ubistvo deteta je teško ubistvo, pa postoji drugo na svirep način, na podmukao način, koristoljublje, vremenita žena i tako dalje, sudija u vršenju svojih funkcija, ima više onih taksativno koji su nabrojani, ali ubistvo deteta na bilo koji način predstavlja teško ubistvo, kao što za mnoga krivična dela protiv života i tela, protiv polnih sloboda i ostala dela, ako su usmerena prema detetu, ako je dete zadobilo tešku telesnu povredu, ne daj Bože, ako je dete usled izvršenja tog dela preminulo, tog krivičnog dela, onda je tu stroga i najstrože zaprećena kazna. Da bi bio još jasniji narodski, da kažem, za svako krivično delo postoji nekih podstavova. To su odredba pa tih članova 1, 2, 3, gde imate od do zaprećenu kaznu ukoliko postoje neki teži oblik, odnosno takozvano kvalifikovani oblik tog krivičnog dela. E, to vas pitam, znači ta kvalifikacija može da opstane, može da ostane i da preživi i ako se ne pronađe telo. To sam htela da vas pitam. Može da opstane, ali opet vam kažem, ne može se ništa sa sigurnošću tvrditi. Imamo 6 meseci istrage, sačekajmo da tužilaštvo kaže svoje. U toku je potraga za telom i moguće da će se možda telo pronaći, da će se telo deteta naći, ali ne zaboravimo činjenicu da se radi o selu, da se radi o sredini kroz koju do sada je sigurno to su svi rekli, kroz koju prolaze i divlje zveri, i divlje životinje, i tako dalje. Mislim, šta je sve tu moguće? Ne znam, daj Bože da se nađe to telo, ponovit ću se prvenstveno zbog porodice, jer jedna od najvećih kletvi u našem narodu koja postoji je ta da Bog da mu se ni grob ne znao. Jako je teško, ako nema nekoga pokojnija, ne može ni na grob da mu se ode, to je najbitnije, i jako verujem da i dalje kod roditelja i porodice tinja želja da ipak možda živa, da se nađe telo prvenstveno zbog porodice, pa tek onda zbog istrage, a znate javno šta očekuje, pa to je manje bitno. Dobro, gospodine Peroviću, hvala vam najlepše. na ovom uključenju. Hvala vam što ste pozvali. Hvala, vidimo se ponovo. Puno pozdravite, dragi goste, stare iskusne policajce. Evo, pozdravljam. Pozdravljaju i oni vas. Prijatno. Posljednjih, ja mislim, juče je objavljena informacija da je iz kuće jednog od ovih, odnosno Dejanove kuće, ubice, da su odneti neki džakovi sa, pretpostavlja se, nekim forenzičkim dokazima. Ova žena je rekla da su između ostalog odneseni i noževi iz kuće. Gospodine Markoviću, kako vi to tumačite? Pa iskreno da vam kažem, ne znam šta sve može tu da se ponese i šta su poneli, to mi sada ne znamo. To su sve pretpostavke, pretpostavljam da su to možda mogući neki dokazi koji bi bili na sudu pokazani kao da su nešto. Iskreno da vam kažem, pojma nemam. Ali kad policija iznese noževe iz kuće, onda sumnja naša. To je sada, kako da vam kažem, noževi i akcent davati na noževima, malte ne, kao da je telo pokušalo na neki način da se isce... Jednostavno, teško mi je da pričam. Jednostavno, ne mogu sada da u tom pravcu zašto noževe, zašto ovo, zašto ono. Možda će DNK-om pokazati nešto, ali ne mogu toliko da idem daleko, jer sebe bi dovodio neki nezgodan položaj i da sad pretpostavljam da je na taj način iskidano telo. Jednostavno je teško meni da pričam o tom. Da, da. Mene zanima šta je motiv policije kad iznosi takve stvari. Ja mislim, pa, evo... Koje razmišljenje stoji iza toga? Pa, evo, možda... adekvatnije Popović da kaže, ali meni je jednostavno teško sad da ja upotrebim imaginaciju zašto se baš poneli noževi iz te kuće i tako da. Noževi i cipele. Eto, i cipele, da se vidi otkud. To valjda prepostavljam da li je po kom terenu išao, otkud sve znam i tako dalje. Gde postoji da se uporedite tragovi, gde je kuda je hodao. Sigurno ima mnogo ljudi je prolazilo tuda i baš tu cipelu, naravno, orđon da se vidi. Imali smo problema mi, tačno se znalo u službi koje cipele policajci nose, koje obezbeđuju i onda su kriminalistički inspektori tačno znali koja je službena cipela, a koje su druge cipele. Da se razlikuje otisak. Da, razlikuje se u tome. Svaki otisak obuće je individualna karakteristika te obuće. Ne mogu dve cipele, ne mislim na levu i desnu, nego dva para cipela ne mogu imati zajedničke karakteristike, iako su recimo isti model, ista fabrika i tako dalje i tako dalje. A oduzimaju se stvari sve one, ja opet kažem, po nalogu tužilaštva se stvari oduzimaju, sa kojima je moglo biti izvršeno ubistvo ili, ovo što je Blaža rekao, naknadno povređivanje tela u cilju prikrivanja tragova. Noževi, kojekakvi bodeži, drugi, satare, razumete i tako dalje. A u te vreće se stavljaju da se ta sredstva, potencijalna sredstva izvršenja ne bi kontaminirali. Stavljaju se u one papirnate vreće. To su najbolja sredstva da bi se sprečila kontaminacija njihova pre veštačenja. To se, eto, ja mislim da policija sad radi jedan širi operativni zahvat, jer je ispucala sve ovo što je imala vezano za ova navedena lica, za njihov automobil i sad se ide u širi jedan operativni zahvat, ne bi li se pronašli neki, odnosno detektovali neki tragovi koji bi ukazali na pronalaženje ove devojčice. Tako, zato se uzimaju ti noževi, bodeži, kažem. Znači, uzima se sve ono sa čime se mogu povrede i odnosno određena vrsta sakaćenja uraditi. A to se radi isključivo i jedino po odobrenju višeg javnog tužioca u Zaječaru, koji ni ne znamo ni ko je, ni šta je, ni kako izgleda, ni tako dalje. Nemamo pojma uopšte o čemu se radi. Da. Imamo na vezi koleginicu Vesnu Jović, dopisnika Informera iz... Devojka sa snimka. Gospođa sa snimka. Odlično. Da. Ja mislim da će biti i mojim gostima interesantno prvo da je oni postave nekoliko pitanja, a onda ćemo Vesna, ti i ja, da popričamo dodatno. Vesna, dobar dan. Evo, jel se čujemo, Vesna? Dobar dan vama, Marija, i svima u studiju. Vesna, ovdje smo gledali... Dobar dan vama i gostim u studiju. Gledali smo vaš snimak od prekjuče, kada ste uslovno rečeno radili rekonstrukciju događaja, odnosno prošli ste onim delom kojim je prošla mala Danka, navodno prošla ili šta se već dogodilo, do samog puta. Gospodinu Blaži Markoviću i Žarku Popoviću je bio neobičan taj snimak. Mislim da su oni hteli da vam postave nekoliko pitanja ako nemate ništa protiv. Gospodine Markoviću, ajte vi prvo. Ne, tamo posle, izvolite. Meni samo da vaše kretanje je bilo vrlo interesantno meni, jer da li se radi o strmom zemljištu od poteza kad ste vi krenuli prema dole? Jer vidim da ste korak po korak išli i pazili ste gde ste stajali. Da, ja sam htjela zapravo to, namenski sam to uradila zato što od momenta kada smo došli u Bajinsko polje, to je bilo sve opkoljeno policijom i mi smo mogli javnosti samo da prikažemo kako izgleda pojata i taj teren iz šiblja snimljeno. Ali kada se uklonila policija, nekako me je vuklo sve da odem tamo do pojate i da to snimim, da javnost stvori svoju sliku kako to izgleda. Ja ću sada reći samo jedno, da je to snimak koji je nakon čišćenja policije. Verujte mi da je pre toga to bilo puta dva. Znači, taj teren je strm. Ja sam i tada kada sam koračala išla polako korak po korak. Možete zamisliti kako je to izgledalo u momentu kada je majka bila tamo sa decom. To je bilo još puno rastinja i onog šuta kojeg je policija i spasilačko-vatrogasne jedinice koje su iznele pored pojate jer se ujak bavio popravkom starih mašina, šporeta, to je bilo prepuno. Malo je čudno da je ona otišla tamo sa decom da se poigraju, a još je čudnije da je ona strmina bila puna rastinja i nekako nepristupačan teren, da je moglo dete od 22 meseca da siđe do puta. Sve vam je dala vaša koleginica Vesna. Meni je isto sve to bilo jasno i sve mi je bilo čudno. Jednostavno, vaše kretanje sam pratio, a plus toga bilo je svega tu ovo. Radilo se o nekih, vi ste po interpretaciji majke njene išli po tom otprilike gde je ona prošla. Ako sam ja dobro razumeo prethodnu snimak i sve, da ste vi išli tuda gde je ona moguće da je prošla. Ili jednostavno, tako je rekla da je 15 sekundi. Jer se radi o 15 sekundi ili radi se o više. Ona je rekla da je 10 ili 15 sekundi dok je davala detetu drugome vode. U tom trenutku ona se okrenula i više dete nije više bilo tu. Potom, kako ste vi rekli, i šiblju i svega je tu bilo, da je istrmo sve dete koje nije navršilo 2 godine, da je tako brzo prošlo, bez pomoći tuđe. Sami ste sve to rekli, sve je čudno. Meni je to sve čudno, meni je snimak vaš fascinirao jer sam nešto primetio, po vašem hodu sam primetio i evo sačekao sam samo da upravo i drago mi je što ste i vi potvrdili ovo što i vidim da iskreno pričate da je jako strmo i sve je to meni sada pa čudno, evo, što saglasit ću se sa Popovićem, načelnikom za ubistva i stručnjakom. Sve je čudno, od prva njegova reč je bilo čudno. Evo, pridružujem se i ja da je to sve čudno meni, a evo i vi ste dali interpretaciju, evo samo kretanja vašeg, da je to sve strmo, a onaj potez, molim vas, Vesna, Vesna, molim vas, kad bi samo mogli kameru da okrenete tamo taj, kad je silazila na put, tome još više, da li i to strmo malo? Ja mislim da sam primetio da bar metar ima i da dete koje se jedva kreće, da je bez tuđe pomoći, da je savladalo tu strminu, eto, po vašem slobodnom viđenju i slobodnom, eto, uverenju, recite mi, jednostavno, to mi je sve Ugledao sam jedan delić kamere, ali to ja sam onaj stari, već upenzionisani policajac, a sad sam više u politici, ali eto, pratim ono, naučili su me da budem detaljista i da sumnjam ceo život. Možda mi to ne valja, ali šta da kažemo. Gospodine Popoviću, jeste hteli vi nešto pitati koleginicu? Evo, samo me, niste mi, ovaj deo, samo molim vas, ovaj do puta deo, ta strmina, po koliko vama izgleda, kako izgleda ta strmina, to mi samo odgovorite. Ništa drugo bi vas ne bi pitao dalje. Ako možete da mi odgovorite, prosto... Čitav taj deo, znači od Pojata, od mesta gde se majka nalazila sa detetom, je strmina koja je puna džomba, koja je bila prepuna nekog rastinja. Prosto da ne možete da verujete, još jednom ponavljam, da je dete moglo 22 meseca da siđe. Ja sada mogu samo reći, nije nenormalno možda da je dete i palo, da se dete iskotrljalo, ali moje lično ubeđenje, kao majke, ne pričam sada kao novinar, prvo je bila izjava da je majka otišla po vodu u kuću koja se nalazi pored Pojate. Kuća je bila zaključena. Nakon toga je bila izjava da je ona flašicu sa vodom uzela iz automobila. Dakle, iako je uzela iz automobila, morala je u tom trenutku da bude senka svoje dvoje male dece. Ja ponovo ponavljam, ja nikoga ne osuđujem, niti sam ta koja mogu da osudim, niti upirem prst u majku da je majka mogla nešto, nažao, da učini svom detetu. Daleko od toga, ali kao majka kažem da je u svakom trenutku morala da bude senka svoje dece, da se okrene i da vidi gde joj se nalazi dete. Samo to, ništa drugo. Da, Vesna, šta se dešava sada sa ovim privedenim, odnosno osumnjičenim za ubistvo? Ja sam shvatila da policija čuva i majku jednog od ubica, pardon. Ili ima nekih novih informacija? Da, evo, mi se nalazimo ovde drugi dan u selu Zlot. Iza mene možete da vidite, policija čuva danonoćno majku Svetlanu Dragijević. Otkada su uhapšeni pre 4 dana njen sada već pokojni mlađi sin Dalibor i suprug Rade, koji se nalazi u pritvoru i brani se ćutanjem. Ona je tu, ja sam juče pokušala sa njom po drugi put da razgovaram. Delovala mi je vrlo čudno, ona i dalje stoji pri svom stavu da njeni sinovi nisu krivi, da je kriva policija što je ušla unutra, kopa je i ceo dan po bašti, pretura po dvorište, evo vidite šta su mi uradili. Ceo dan nešto iznose, odnose, nije mi rekla šta su uzeli, to ne mogu da kažem, samo kaže da su joj rasturili čitavu baštu i dvorište i da ona očekuje advokata da dođe kod nje u posetu. Ja mislim da je advokat Nebojša Perović posetio juče Svetlanu ovde u Zlotu, ne znam tačno o čemu su razgovarali, ali i advokat je meni rekao u razgovoru prethodnom da će posetiti svog klijenta Radeta Dragijevića u pritvoru, kome je pritvor produžen na 30 dana i koji se brani ćutanjem, ali da on još uvek smatra da on ima vremena da se predomisli i da može da progovori. A zašto policija čuva ovu ženu? Majka je ovde sama, ona pokušava... Pa ja mislim da su oni u policijskoj upravi obavili razgovor sa njom kako bi saznali da li je ona upućena u ovo ubistvo koje je počinio njen stariji sin Dejan i da li ona nešto zna vezano za to ubistvo. Zato je, pretpostavljam, i čuvaju ovde. Ona je ovde sama, nju komšiluk ne obilazi, ona se malo češetala, pokušala je da pozove prvu komšinicu da dođe kod nje u posetu, međutim žena nije otišla, ali ona prešla kod komšinice zajedno sa policijom. Rekla je čak tu nekima od kolega da ona nema novaca za sahranu, da ne zna kad će biti sahrana njenog sina, da je niko nije obavestio, a nama su komšije prve juče rekli da će sahrana biti na groblju, na seoskom groblju u Zlotu sutra. Šta priča komšije za tu porodicu? Šta kažu za tu ženu? Njeno držanje je prilično neobično u ovom slučaju. Da vam kažem, ja sam pokušala da razgovaram sa mnogima odavde koji žive u Zlotu. Mogu samo da kažem da ljudi izbjegavaju da išta kažu. Najčešći odgovori su da ih ne poznaju, da su oni porodica sa kojom su vrlo retko komunicirali, da su oni dovoljni sami sebi i da nisu imali mnogo prijatelja ovde. Neki koji su besni, koji su kivni na ovo što su uradili maloletnom detetu, jednom nejakom biću, devojčici koji ima samo 2 godine, kažu kako su mogli, očekujemo da budu najstrožije kažnjeni. Njihova kuća je pokrivena video nadzorom, rade, ima telefon koji košta 1000 evra, ima svoj Facebook profil. Da li je to normalno da se tako ponašaju i da tako nešto učine jednom detetu i njegovoj porodici? Vesna, dok smo razgovarale, vidi se iza tebe, ako se ne varam, ovo je majka Dejana ubice, je li tako? Ona je trenutno na ulici, policija je ne ispušta iz vida, koliko vidim, ne daju joj ni da mrdne. Ona također ima status osumnjičenog da je pomogla sinu u uklanjanju tela. Vesna, hvala puno na ovom uključenju. Samo da vas pitam da li ima nekih novosti možda sa terena, je li policija našla neki novi trag u potrazi za Dankinim telom ili se i dalje samo traži telo? Mi koliko znamo, danas je potraga nastavljena, također su policajci i inspektori bili ovde, pretraživali i sušivali još neke bazene koji su služili za navodnjavanje. Pre 1 sat vremena su napustili taj deo, međutim deo njih je krenuo da obilazi skroz brda oko sela Zlot. Mi smo se sa njima sreli u jednom delu. Ne možete da poverujete šta srpska policija sve radi i inspektori UKP-a. Oni ne propuštaju slučaju ništa. Zavlače se u svaku pojatu, u svaki salaš, kontrolišu svaki deo, ulaze svuda u svaku kuću koja se nalazi u ovim brdima okolo, ne bi li možda našli telo male Danke Ilić. Da, Vesna, hvala puno na ovom uključenju. Ajde... Mi smo i dušom... Polako da završavamo. Ja verujem Popović da tim kolegama našim da pronađu to telo i neka preore ceo taj kraj. Pa verujete će da pronađu telo? Pa iskreno da vam kažem, verujem. Ne bi mogao da ne verujem, ne bi bio ovde da ne verujem, ali znate kako je, ako nešto ja kažem i ako tvrdim da klizi mi sve to u 3-3-4, da su oni dali lažne iskaze. Amo koji je motiv, čoveče Boži, da daju lažni iskaz? 2 čoveka koji nemaju veze sa kriminalom i lokalni građani tu. Koji je njihov motiv? Pa koji motiv može bude? Ne znam. Ja ne mogu, Marija, da nađem taj motiv. Nisam pričao s tim ljudima. Ja bih voleo s majkom prvo da porazgovaram. To sam rekao više puta u nekim emisijama. S majkom da sednem i da majkom od devojčice prvo. S njom da porazgovaram. Pa onda sa ova 2 klipana koje se terete za ovo delo. Ne mogu ja ovako ko Baba Vanga odavde da... Ja samo kažem, oni su imali veliki vremenski prostor da sklone telo 100-150 km od ovoga mesta. Da ga ubace u Dunav. Jer ovaj što je vozio kola, koji se tereti da je udario dete kolima, on je učestvovao narednog dana u potrazi. A ovaj drugi se nigde nije pojavljivao. I davali su, Pope, još jednom da znaš stvar, na vlaškom jezikom su prvo davali. A dobro, to je najmanji problem. Zašto na vlaškom? Iskaz, jel? Marija, to je najmanji problem. Ima prevodilac pa se prevede na... Pa i mi u Novom Pazaru moramo muslimanima da pričamo na bošnjačkom u sudskom postupku. Tako da to nije nikakav problem. Nego ja kažem koji je motiv za davanje lažnog iskaza. Drugo, vreme je veliko od momenta nestanka deteta do momenta kada su ovi uhapšeni. Za to vreme su mogli oni telo, taj jedan je mogao telo odneti sa nekim. 100-200 km od lica mesta. Ja sam vas pitala uopšte čemu služi ovo premeštanje tela ako su ga premestili s deponije. Samo da vidimo da li se čuje gospodin Popović. Jel se čujem? Čujemo se, ja mislim. Sve je okej, dobro je. Šta ste rekli? Izvinite, Marija. Da, htjela sam da pitam zašto su oni uopšte premeštali telo sa deponije. I bilo mi je zanimljivo ovo što ste rekli. Više puta smo pominjali ovde vlašku subkulturu. Oni imaju običaj, inače, iskopavanja mrtvih. Na 40 dana, je li tako, mrtvac se iskopava i vadi iz sanduka da bi ga još jednom ogrejalo sunce. Ne znam tačno šta tu... To je bilo davno. To je 50 i nekih godina i to je zabranjeno zakonom. Bilo je iz određenih razloga da se radi. To je zabranjeno. Zakon je jednostavno to zabranio, te sanitarne inspekcije i tako dalje. A bile su i one takozvane crne svadbe. Ja se ne vraćam na crnu magiju, ne mogu o tome da pričam, ali ja sam vam lepo onda naveo u emisiji šta savremena kriminalistička nauka, kakve zaključke ima o tom području. Znači, naš profesor čuveni Aleksić je pričao o tome i ima napisano i u kriminalističkoj metodici ima i tako dalje. Sve je to objašnjeno. Razumete? Ali ovdje je samo poenta. Ako gospodin Blaža potencira taj član koji potencira za lažno prijavljivanje i davanje lažnog iskaza, mora i motivi za to da postoji. Koji je primarni motiv sem lukreativnog motiva, a to je novac, znači, i tako dalje. To podje, ako je to u pitanju. Ja kažem ako je. Sljedeći je veliki vremenski protok imamo od momenta nestanka ove male devojčice pa do momenta hapšenja ova dva čoveka. Veliki je vremenski prostor da bi leš mogao stvarno na kvalitetan način negde da se skloni. A po meni je udaljenost ovde, po meni je moguća. Ako se već toliki ljudski resursi, toliko se detaljno svaki pedalj tamo bliži, širi, prekopava, sve se kuće pretresaju, nosi se escajg iz kuća i tako dalje i tako dalje. Onda ove pećine koje ovdje vidimo na vašim fotografijama, ta neka Lazareva pećina, pa neki kanjon, pa bunari, pa za vodu te, kako se zovu, cisterne i tako dalje i tako dalje. Ali, gospodine Markoviću, vi ste na početku pomenuli slučaj, jel se Marina beše zove žena koja je... Jeste, Malina Andrejić. Da, koja, ja se ne sjećam toga da je ona prvo priznala ubistvo. Jeste, prvo je priznala. Prvo je rekla da je ona ubila svoje dete. Priča je bila, samo da podsjetimo gledaoce. Znaš možda koji je razlog? Ne mogu da se setim, ali da sad ne čitam. Oni su išli da kopaju krompir i njena priča je zvanična posle bila da je dete jednostavno nestalo i od deteta je posle, ja mislim, godinu dana pronađena samo lobanja. Da. To je ta priča. I kako je onda ona oslobođena posle? A eto, kako je oslobođena. Sve postoji, ja sad u ovom trenutku ne znam. U svakom slučaju meni je bilo to da potkrepim ovaj 3-4, da je dobila za to novac od države kao štetu i sad je već u Strazburu. Znam, ali kako je dokazano da ona to nije uradila? Mislim, kako je oslobođena, Blažu? To ni meni nije jasno kako je ona oslobođena. Oslobođena je tako, mislim, baš hemijom je mnogo rađeno oko glave, oko svega. Upravo ovo neko je to sve uradio i tako da je to otišlo daleko dalje. Ali ajmo da se podsjetimo, jednostavno je to bilo. Ona jeste na početku i onda smo imali naslove, ona monstrum žena ubila. Motikom ubila. Tako je, i onda se sve poslije dokazalo da nije. Mora je tu relevantan postupak da se odradi koji bi nju isključio kao osumnjičeno lice za to ubistvo. Imate, možete pogledati, jednostavno pročitati, ima iz 2010. i 2011. bila potpuno oslobođena i tako. Da, sećam se tog slučaja i ona je posle nestala. Ovdje se stalno priča o nekom sudijskom slobodnom uverenju, da će se na osnovu ovoga ili onoga. Ali moramo imati adekvatne svedoke koji će potpisati da su njih dvojica to uradili. I njihovo svedočenje da će potpisati u svoja... Bez dokaza njihovo svedočenje na sudu ništa neće, Blažo, značiti. Ovo što je Marija pitala Perovića, nikada nijedan advokat neće reći. On može samo da kaže svom klijentu da se brani ćutanjem. Ako proceni da je to u interesu Marije njegove odmah. I to je meni logično, a ne ovo... On neće njemu da kaže, nemoj da pričaš gde si telo zakopo. To on tako neće da mu kaže. Dobro, neće tako formulisati, ali je to suština. A ima priča za javnosti i jedne, za javnosti i jedne. Brani se ćutanjem. Drugo, ako ne bude bio ni jedan dokaz koji bi potkrepio njihovo priznanje u policiji, mrka kapa, Marija, što se tiče sudskog postupka. Znači, ako ova krv koja je navodno nađena u automobilu njihovom ne bude dala rezultat, znači DNK poklapanje sa krvlju srodnika od ove devojčice, znači to otpada kao dokaz da je telo bilo u automobilu. I sva ostala njihove izjave da su je vozili kolima, deponije i sve to pada onda, Marija, u vodu. Biće priča na sudu, pretukla me policija, ja morao da priznam. Ili će se jednostavno Marija braniti ćutom. A advokat će voditi umjesto njih razgovor sa tužiocem, sa sudijom i tako dalje. I insistirat će na zakonitom izvođenju dokaza, autentičnom izvođenju dokaza, kvalitetu dokaza. To će sve advokat da radi. Da, major policije... Jel me razumete šta sam hteo da vam kažem? Razumem, razumem. I bit će najverovatnije zatvoreno za javnost? Neće biti, zato što se radi o punoletnim licima, Blažo. Neće biti zatvoreno. Nije u pitanju antidržavno neko delovanje, terorizam i tako dalje. Nema nijedan element da bi ovo bilo zatvoreno suđenje za javnost. Biće veoma interesantno. To je to. Major policije Bojana Otović-Pjanović kaže da će se prava istina saznati samo ako se pronađe telo. Valjda će, ako ništa drugo, zbog porodice da nađu telo nesrećne devojčice. Sve vreme smo pričali ono u korist ovoga. Jednostavno, sve ostalo je, nema dokaza. Jer su tanki dokazi, tako da... Blažo, ako nema te krvi, ako krv nije dala rezultat, ta što je navodno u kolima pronađena, sve pada, nema, onda otpada i da su je zadavili u kolima i kompletna rekonstrukcija. Prisustvo deteta u kolima otpada. Eto, to je to, Marija. Mislim, ja vam pričam ono što je u praksi. Ja ne želim da se rukovodim. Pre jednom par minuta rekao da bi prvo obavio razgovor sa... Ja lično voleo bi s majkom razgovor obavio, jedan onako ozbiljan razgovor, a tek posle sa ova dva idiota. Ali meni je, ja i dalje kažem, nek mi Bog oprosti ako grešim, ja mislim da ja bi s majkom voleo razgovor da obavim. Ajde da završavamo. Ajde, vala Marija. Mi smo mislili pola sata ovdje. Pa ja ne znam odakle vam ideja, kod mene se nego sve. Navikli smo da nam kaže, dosta ste pričali i sad je već probili ste. Kod Marije kad se dođe to moraš suvi obrok da poneseš. To nisam znao. Da, detaljno vas ja probam. Hvala vam. Dobije vreme od šefa. Da, idemo da vidimo izjavu oca jednog od optuženih. Ja mislim da je to otac vozača Srđana. Idemo da na kratke reklame i ne menjajte kanal, vraćamo se odmah. Jeste li se nadali svemu ovome da vaš sin ovako nešto uradi? Ne. Ne? I nije radio, nego oni to tvrde da to tako. Šta kažete? Oni tvrde da to tako. Slušaj, oni kažu da kažeš kako oni kažu, ali to nije to. Šta vi mislite koja je prava istina? Ja čekam pravu istinu, sad će vidimo. Ako je napravio, on ima da odgovara. Ako nije napravio, ima da odgovaraju oni, maltretirani i što. Koji oni? SUP. A kako se Srđan ponašao prethodnih dana? Dobar, sve je dobro. Išao je na posao normalno, ništa nije nagoveštavalo? Ništa, došlo kući. Orali smo, evo tu, u selo dve bašte. Vratio je traktor ovamo, posadio ovaj, kako se zove, onu salatu. Oni sad su iskopali to sve u selo. A recite mi, je li Srđan voleo da popije? Ne, to nekada, inače ne. Jer poznavao ovu porodicu Ilić? Evo kad su ga zvali, sada on nije imao alkohol. A recite mi, je li poznavao porodicu Ilić? Ne. Roditelje male Danke? Ne. Nije poznavao? On je otišao tamo da piša. On i njegov kolega. I kad su pošli od tog mesta na dole, našli su dva čovjeka, da li milicioneri ili vatrogasci. A recite mi šta će oni tamo? I kaže, ste vidjeli nešto gore? Šta da vidimo? I tako ostalo. Oni su otišli na svoj posao. Dobro, a recite mi šta će oni tamo u 15 do 26. marta? Šta su tražili tamo? Gdje? Pa u Banjskom polju. Pa da rade. A šta su radili tamo? Možete to mi objasniti? Pa ne znam ja, to pitajte njih. I evo ga ono u Boru, pitajte tamo njih. A kada su ga priveli, to je kada je policija došla u ponedeljak, da li vam je on nešto rekao? Ništa. Ništa vam nije rekao? Ja samo ovo što vam kažem da su otišli, da pišaju tamo i pošli su dole, ništa više. A oni svašta pričaju sad. Ubi Bože i od Janka na Marka, to pravda će da donese. Mnogo pošten. Mnogo radan i za to... Znači vi mislite da on nije udario auto malu Danku? Nije.